konja malo ovaj, cesta imao na sebi, nije bilo cesti, ni asfalta, to je. Ja čizme, cipile ponesem u mreži, cipile u mreži, a kad dođem na cestu, dole izvijem čizme, ostavim u živicu, u ostruge, obujem cipile i dole. E, kad sam nju poveo tada, isto tako je bilo, kad smo krenuli da se, ovaj, rekao, čekaj malo da ja sad nešto vidim, ja obujem čizme. Kao čekaj da vidi nešto ovdje. A tako ovdje, ti se noć, kaže kudo. A tako si ti, znači, na ti sad će ti rekao, bo zna mene vodiš, kod ti znade. Dobro smo vas našli s obzirom da smo prvi put ovdje u mjestu skrasili. Jel ne, dobro ste nas. Ja sam Dijana. Hamša. Drago mi je mnogo. Mustafa. Mustafa, tako je. S vama sam razgovarala, do duše i sa vama sam. Jes, jes, i sam. Hajde, gledam puno odpoče, bude pa starate dobro. Zahladilo je i kišovito nam je. Samo, ja i kišovito i baš, hajde. Idemo. Pa jedno drugo da ne bježimo dalje. Tama, nemojte da bježite. Ajde, ono ja. Ko pravi, još za rukice. Ja još ćemo veko se tako sve. Pa ja kad se prije nije smjelo, baš sad. Ja. Nismo naučili. Reći ja nešto poslije. Ovaj. A neću sad? Neću sad, jel? Ja sam u Švicarskoj radio male posebno. Stvarno, meni je to čudo bilo. Čovjek spava u sobi drugoj, žena u drugoj. Zašto to mene? Hoću da kažem, nije to slučajno rečeno, kaže, Švicarska je zemlja cvijeća, čista. U njeva su njive kumene, avlija još bolje, njive, parcele, to je. E, kaže se, cvijeće nema mirisa, hrana nema ukusa, žene nemaju ljubavi. Zašto spava u drugoj sobi? Mi smo spavali na jednom krevetu. Dobro, i sad smo na jednom, samo je malo šire bračno krevet. To sam se pitao ja, šta ja znam, i donos dan. Pa, iako hrči, ne, meni to uspava, meni baš fino. Ja ne mogu zamisliti da mi spavao ja u drugoj sobi. To mi je ovdje melodija za uši, ako mi je njeno hrkanje. Baš ne To bi bila onda hađija prava ljubav, ja, Boga pa, ja, mi. Ja. He ja, pa ja kažem, pa ni hrkanje mi njeno ne smije. Ništa. Yeah. Što je od moje Hanumija, sad ste prokomentarisali, a naviku da ona meni smo i desni strani, kao melek, jel? Ja, baš. Tako nekako, na to me odmah asocira. Yeah. Ali evo, onda me ni ne čudi što ste vi uskoro, pa 50 godina u braku. Yes. U decembru nekada yes, sada će. 5. decembar. Pa mašala, šta da kažem. Moram da vas pitam da mi onako prokomentarišete, kakav je bio vaš brak? Dobar, ja ću prvo reći. Dobar, super. Meni da ostane, ma pola da mi ostane kod osad i ja zadovoljna, prezadovoljna, hvala Allahu džašnju. Mašala. Nemam šta da se, jer mi smo zajedno radili, bila sam ja u Švajcarskoj, radili smo i djeca tamo, i smo, bila su djeca i vodi, bila mi svekra i u Bosni i tamo i svašta je aj bilo, ali mašala. Ja nemam šta reći. Ma eto kako, kad negdje odem, letim kući, eto kako, i danas dan. Uvijek smo tako navikli, sve smo zajedno, sve smo jedno u drugo. Eto, desilo se, ja sam negdje možda jednu godinu bio prije nje u inostranstvu i otale i nju odveo i tako smo tada stavili. Zajedno smo napustili Švicarske, dogovorili se, eto, 13. godina, 14. kako smo odjavili se tamo, djeca su nam tamo ostala. Ali vi ste zajedno, vi ste nerazdvojni, znači sve. Nerazdvojni baš, sve. Hoćemo negdje u goste, hoćemo negdje u mi smo hodali, ajde, većinom.
naše more smo mi obišli, nisam bio na slovenskom, a otuda od ovoga Poreča do Budve, dole, mi smo mijenjali ta mjesta. To nam je bilo samo, eto, recimo, išli smo na more, nismo, posle kad smo kasni, onda smo malo išli i dalje. Mi smo bili na Crvenom moru, bili smo na Mrtvom moru. Bili ste svugdje čini. U piramide mi smo ulazili, na Devama imamo slike, mi smo se slikali, kao pustinja imamo tore vozili. Oviše smo imamo. Mi smo stvarno Evropu do maltene, hajde, puno. E sad ova nas kolona pometala, mi onda ovdje Bosna. Bosna ima, Bosna nisam ja prije bio, Bosna je velika, mi smo tamo bijači, cazi i vamo sve to. Mi smo išli Maksul 5 dana tamo u cazin i otuda smo preko Banja Luke i otuda smo redom polako oblazili i Bosna je prelijepa. Ovo je prelijepa. Evo, spominjali ste mi da ste išli, da često idete u Volovo, idete u Banju, evo već godinama, rekao ste tu dva puta godišnje. Sve zajedno. Sve zajedno. Sve zajedno. Pod rukicu i... Ništa, mi idemo. Ili pod rukicu ili jedno zadrugo, ali idemo zajedno. Onda kad smo došli u Bosnu, to je milina, išlo dole, samo nas sad kažem opet koronova, pomela, odali smo mi ove tverenje džamija, odali smo svuku, da upoznali smo puno naroda u Banju, da hajde išli smo i naš par puta i da smo upoznali naroda. Pa možeš zamisliti kad dođeš na Hadž i čovjekom misliš se je li to, nije li kad ono upoznamo, puno se vidimo tamo, pa to je veliko nešto. Ja bih svakom poželio da ode, mi smo to ispunili sve te želje, Allah nam je sve ispunio i omogućio i tako. Na Hadžu ste bili, rekao ste, i više puta, jel? Četiri puta, mašala. Kada ste otišli prvi put? Ja sam išao 2001. Mm-hmm. iz Švicarske prvi put. Onda smo išli 2012. Onda sam ja isto s njim išla ovdale. Mm-hmm. Onda smo išli 2014. na Umru, 2015. na Hač. I ti 17. I 2017. išla sa sestrom. Zajedno ja, išla za roditelja, za oca. Da, išla sam za mater, za oca. Najprije za ose, pa za mater, pa za oca. Tako je rađivani, mi smo sve krvu slali na Hač, a on je išao za oca isto svoga. A, rekao ste, živjeli ste u Švicarskoj, evo on kaže, samo godinu dana živio tamo bez vas i onda ste vi došli. Yes. Koliko ste godina tamo živjeli skupa? 35 godina. 35, da. Djeca nam tamo rođena i tamo su ostali. To je njihova... Zemlja. Nije mi žao, zemlja je draga Švicarska, poštena narod, nije mi žao što su tamo. Mi smo, kažem, obišli, mi smo bili, najviše nam se dopao Dubaj, mi smo bili u Dubaju, kao čist, lijep. Pitaju me ljudi imali tamo prošaka, nema, nismo izbjeli da tamo, nema ni u Švicarskoj prošaka. Tamo je sve regulisano, nije 12, ako je 5 do 12. Samo nas je duša borila za Bosnom i svaka im čast, Allahu šuću i Švicarcima, ja sam tamo zaradio djecu, odranio i školu i sve. Ali Bosna je vas, mi smo došli ovdje, mi smo sad puni rahatka i duša puna. Nije se moglo bez Bosne. Jeste li oboje imali istu želju da se radi? Pčela po svijetu hoda, tako mi po svijetu i otko smo krenuli, tu smo se vratili, ako Bog da ovdje ćemo i završiti ovaj dunjalučki život, da, eto, tako da smo stvarno zadovoljni. Jes da su nam jesu tamo, ali neka su, ništa nama, mi smo vam došli. Nek su nama zdravi živan, će nama doći. Čuju nama. Evo sad smo komentarisali kako je danas lakše se čuti. Ranije kažete, Hadžija pismo putovalo 10 dana. Kome ste vi tada Hadžija slali pismo? pa slao sam joj dok nije, a imao sam roditelje recimo i da slao sam... Jednu godinu prvu godinu još bez mene, onda posle mene. Da.
Tada su se i pisma spomenuli. Uđe pismo, pa čitaš ga, pa čitaš, popije ga, pročitaj ponove. Tako je, čuvaj ga, jel tako, pod jasnikom. Pa da vidim ko šta je pisao, jel? Da, da se podsjetimo ono šta mi je napisao. Ja, jesu baš. Kada ste ovdje živjeli, kada ste se uzeli, jeste li odmah i živjeli u zajednici? Jer je znam, to ranije bilo običaj da se živi sa svekrom, svekrvom, pa možda ako imaš djeverove i sve ostalo. Nije imao djevore, zovima dvije, one su udote, nisam je naša tu, bila su tuda, bio mi je svekrva i hajde, očuo mu dođe, taj bio još tude, ja sam bila s njima, koliko sam, dvije godine sam bila, da, dvije godine. Imala me ova čerka 13 mjeseci, onda prvu čerku, naravno si da ovaj. I onda sam ušla za Švajcarsku odveo me. To je bilo 74. A me ne odveo. A koliko djece imate ukupno? Imamo četiri čeri. Četiri čeri. Četiri čeri, četiri zeta. Desetero unučadi, dvoje pravunučadi. Pa mašala, bogati ljudi, nema šta. Nema yes, šta. Boga mi, yes, imam ovaj. Koliko god djece imaš, ja. Malo je djece. Sve što više, sve bolje. Pogotovo ako eto, su zlatna. Imamo, no, zlatna. Moj otac, hajde, eto, ona je rekla, iz dva braka devetero djece imao moj otac. Nije radio nigdje, samo eto, poljoprivredu ali je opet skromno živio i tako što ja znam. A danas, ne znam, žalosno, mislim, djece ne mere biti mnogo, ne mere biti što više sve bolje. Da. Ja. Danas je to sve manje, sve se nekako plašimo, joj, nećemo moći priuštiti ovo, priuštiti ono. Mi da smo tu, mislim, mi se ne bi, ja se nikada oželio da sam na to išao. Ja sam živio sa očuvom, mi smo izišli round of hajde. I mati je posle nama došla u Švicarsku i ona je s nama živjela. Mi smo sve kupili, mi smo Allah šuću pojelja do puta, mi smo i plac kupili, kuću pravili, mi imamo. Pa hajde, eto i s čerima smo stvarili, kupili im postan. Mada i one imaju kuće, ali eto hoće da kaj mi smo radili, čuvali, Beričet bio i danas dan da imamo to Beričeta. Ovako, eto i djeca su nam dobro maša. Hvala, drago Bogu. Ranije se radilo, eto, živjeli ste tamo i radili u Švicarskoj, hvala Bogu, znamo svi kako je tamo, kako su ovdje uslovi. Sada ste u penziji već dugo, pretpostavljam. Ali da li se sada onako nešto raduska, čisto radi da ne bude dosadno, što je insan navikao, nešto mu treba? Eto ti dokaz. Evo ja dokaza. Eto, unit ćete mi u garaž, onda vidite šta sam se suko napravila. Aaa, sve domaći. I to ćete sve vidjeti. Sve smo mi sebi, i kompir sijali, i luka i mamu. Ma sve smo mi, nas dvoje. Hvala Đelešanu. Svaki dan ima nešto da se uradi. Yeah. A mi smo, sad ćemo mi imamo stanuću, mi smo preko zime u stanu. Mm-hmm. Dol je meni fino, njoj je malo dol dosadnije. Meni je dol dobro, džamija, stanu. Televizor i žena. Ne mogu, samo mogu da gledam ženu i televizor. Ne mogu bar brez jednog. Moraju budu jedni. A volim kad je oba dvoje kod mene. A oboje kad je... Kad je oba dvoje, onda je super. Pa svaka žas, ađija. I dol mi je fino ko u hotelu kad sam utuzli. On dol se ništa ne radi. Onda nisam rekao, vidiš, mi smo sami, nismo, imamo mi komšije, idemo mi, dolazi nama šta imamo ovdje. Društvo imamo, društvo imamo, prijatelja imamo. A hvala Bogu imam je da mi Allah poživi i ma eto, sve najbolje. Svako jutro mi ustanemo, pijemo kavu i uvijek mi nešto imamo da pričamo. Uvijek nešto mi... Uvijek se nešto nađe. Nikad, a mi se nismo svađali, ne znam jer smo li jedan dan mogli izdržati ako se nešto naljutimo koje da dan izdržimo, više nismo nikad bili da više od dana da ne pričamo ili šta ja, da se ljutimo. Tako smo, eto, išlo je dobro. Ma da ja u Tuzli dol imam isto društva svog, imam dvije sestre, dol su mi blizu i one. Ali nekako je meni odbolje.
Bolje, ljepše od Jukrasi. Ljepše. Ona voli. Ja volim, moram i ja sam ovdje rođen, ona iz Kalesije rodom, ja sam ovdje rođen. Ali ona više, je li voli? A nešto? Ona više je voli. Nešto i ovdje izađem, prošetam, eto tamo, dodo vama, imam isto i zakuće sve, ali nekako mi ode drugačije, skroz. Odemo mi ovako, ne, išli mi na Vlašić, ajde išli mi gore, ajde da noćimo malo da budemo. Kad ona ključ da pokaže sobu, pa nije podes i ode opet, ja njoj kan dočekaj, hajmo mi. Ajmo neće ovdje, meni je hrasno bolje, neko ovdje. Pa jeste, tamo ne tice, ono sve, ono, pa joj meni sve budamo, ono, koliko će tice mi svoj. Ajmo mi reko dolam, još dolu u gradu, noćelimo naj travniku. Travniku i onda... Idemo u hotel, jedan noćimo, pa bolje mi dolje goru šumama. Mm-hmm. Ali gdje nikog nema, nekako bilo nekako... Da. Išli mi u Ajdaneće, ovaj... 20. juna meni rođen dan bio, pa ona mene častila. Jedva noć ili jednu noć, neće ona, hoće ona ugrasno i... Ma nigdje znači. Malo votiću ja prošetat, mm-hmm. Ali nije meni to. Ali me vrati mojoj kući, molim te. Je. A stvarno nam je fino ovdje, mislim ova priroda i ovo, mi smo bili po stanovima, bili u gradu, što ja znam, ali ovo smo mi željni prirode i evo vidite. Evo samo još da vas pitam. Kada ste se, kako ste se upoznali? Rekli ste, vi ste ovdje iz ovoga mjesta, a ona iz Kalesije. Yeah. Kako je došlo do toga? Jeste se poznavali dugo prije ašikovanja ili? Pa prije nije se puno ašikovala, prije to bilo. Hajde, bio je neki pilav tamo blizu nje, ja sam igrao u kolu, bio u mene sesi sa mnom manji, nešto je u nju zarije, ona njega pitala, hoćeš mi da dajđu, molim te ja tada, ko ti je ono kaj dajđa, hoćeš mi da dajđu. A ona je bacila oko tada, ali još, hajdu, pazeći, drugi put sam je vidjelo opet, na pilavu, i ja se sjetim toga, a jer to si ti ta. Tako da mi nismo puno ašikovali, mi smo se brzo uzeli, da ne. Vas je hađenica zapikirala tada i gotovo je. Pik je bačen, mi se ulovili. Ništa je gotovo. Evo, jeste zadovoljni, nego šta? Nego šta? Hađenica, kako to izvolite? Molim. Prekinula sam vas, izvinjavam se. To je bilo tako, opet i onda ukratko smo mi opet nismo puno oškole, uzeli se i eto, nije bilo sva to ovo prije zlabe, nije bilo kula, pješke došli, nije bilo ni taksija, nije bilo ništa. Ništa. Javno te. Zaprežna vozila i pješke. A vidi kako je još bilo, dole kod nje malo cesta ima u nas, jer nije bilo cesti, ni asfalta, što je. Ja, čizme, cipile ponesem u mreži, a kad dođem na cestu dolje, izvijem čizme, ostavim u živicu, u ostruge, obujem cipile i dolje. E, kad sam nju poveo tada, isto tako je bilo, kad smo krenuli da se, rekao, čekaj malo da ja sad nešto vidim, ja obujem čizme. Kao čekaj da vidim nešto ovdje. A tako ti se kaže kodo. Pa tako si ti, ti sad će ti rekao, Bog zna mene vodiš, ko ti znali. A vi niste znali da je to. Nisam ja kao kija. A promisla bi recimo što je ovdje. Ja se oko njezim se ljutili, hajde neko vrijeme što ja znam, ali eto. Na svoje, hvala Bože. Evo on je rekao, vi ste njega ispade begenisali nekada ranije, a Bome kad vas je vidio i on je vas. Ja, pa sigurno. A kako ste vi to od njega zamijetili? Isto na tim nekim pilavima, na tim nekim događajima ranije ili? Pa šta ja znam, taka sudbina valjda. Tako nešto, eto, došlo je za to tako. Onda, na primjer, imao i on... Nije podrolo, ono boni, sve ja niko, imao i on cure, imao sam ja momak. Eto, suđam, dođem ovdje i tako, eto, ispalo tako da je Bog nas spojio, eto, tako. I hvala mu što je to tako ispalo. Da viđi, hvala mu. Kao što je rekao, dobro, sve mašala. Vidi sad, je svukod nam je asfalt i sve lijepo, prije nije bilo asfalt, su putovi, to je bilo kaljavo, to je. Blato, ono. Ali eto, sam mašala sve, to je sad sela koji gleda. Ništa Mustafa i Hamšo, hađenice, hoćemo li izaći vidjeti šta ste danas radili, ću vam morat doći drugi put. Hamšo pokazuje specijalitete. Možeš ti doći kad god hoćeš.
Mogu. Kad god. Ne bi imala ništa pratiti ako će me oras i rezba dočekati. Evo ću biti. Ja to stavim u zamrzivač. I to bude uvijek. I to meni, ja imam i djeci dajem i ja kažem ne uzimajte, kod mene ima to uvijek. Ima kod vas sve. Ma nema, uvijek imamo. To su sistucane orasi i to sada mi to čistimo. Hoćemo li čistiti? Hajde, može. Meni nije problem. Taman. Tamando. Čistim, jedem, čistim, jedem, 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 pa čistim. E vidiš, ava, e, sas, eto, ako tu čisti, e, ja ću to umaj da pomođa. Samo mogu ja noge staviti, u mene su mitiš na koljena. A kako ovako inače, zdravlje služi, i vas, dobro pa čeli, i vas, dobro. Ovaj, koje su godine dobro, ona je persala koljena, ja, ovaj, ja dobro je sad, ovaj. A ja sam srce perisao, a isto sam zadao, hvala Bogu. Ja, ustabiljeno je sad je dobro. Koje su godine mašale? A koje su tu godine? Bome, ovaj, 73. godine. Pa mašala, vi hađirice. 55. 60. 67. I 7 meni, pa stotina. Sad će to frojima. Dok se ja skontam. Ove sad će to. Dok ti skontam. Ja skontam, bol sprođi. Sad će, kaže, hađija, pruži, stota, dođi, još 27 godina, pa dobro, hađija. E, evo, Boga, mi imamo i finog razgovora. Sijelo, pravo, sijelo. Napravili. Bravo, drago mi je što ste prihvatili razgovor. Reče meni, hađija, na početku, ma šta ću ti ja pričati? Ma šta nećete, hađija? Svašta ćete vi meni pričati, samo ako imate volju, svašta ćemo mi zanimljivog saznati. Ja u to nisam ni malo sumnjala. Dobro. Vjerujte mi. I bio je baš ugodan i fin razgovor. Baš ste pravi domaćini. Hvala vam mnogo na svemu. Nema, znači, hvala vam. Hvala vam. Hvala vam, zaista. Vrlo rado sam došla. Morala sam s tim, Boga mi, i ovu priču. Imala sam baš veliku želju da vas upoznam nakon što sam pogledala vaš prilog na televiziji Neon od moje drage Samre. Jes, ona, ovaj, kaže ona, tražite one od nas, hoće smijemo dat vam. Da, ja sam mislila da neću ona da snima, kad znači ona je tu telefon, broj telefona. Telefona, da. Ona se bori za mene, draga moja Samra, ljubim je, hvala ti. Samra moja, po stotinu puta, još da ne imam rezgu u ustima, to bi još bolje zvučalo. Evo, veliki poljubac za tebe i veliki pozdrav za sve vas i selam, naravno, za sve vas koji nas pratite. Evo, ako vi imate nekoga da poselamimo, možemo i džuturu i možemo i ovako. Imamo, ako se tamo čuje u Švicarskoj, ja imam moje četiri šćeri, moju Meksidu, moju Atiđu, Hanifu, Almu, moje zetove. Četiri zeta imam, ja sam s njima radila, to su moji kolege radili. Imam Galib, najstariji mi zet, pa mi ima ovaj Damir, pa mi ima Sejt, pa mi ima Salih. I eto, moj ćer, unučad, i sve je to tamo, sve ih selam i sve ih ljubim, eto. Evo, selame, šaljemo, hađija, i vi, je li tako, pridružujete se isto? Ja, pridružujem se i ja. Evo, i ja vam šaljem selame i pozdrave, dragi naši, gdje god se nalazili, svako dobro vam želim, i evo, da Bog da možete na ovu rezgu prispjeti, prava domaća, ukusna, pravo dobra. Hvala vam na pažnji, veliki pozdrav iz Hrasna. Eto, i ja, eto, sala, imam tam i dva brata, imam i sestru, sve ih selam, imam dvije sestre, imam Zavu u Sarajevu, i nju selam, i sve. Sve selamimo.